13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ćao svima ljudi, moje ime je Cone i kao što vidite po naslovu danas ponovo nešto pogađam, ali nisam sam. Sa mnom su... Ja se zovem Milan. Ja sam Tomo. I oni su sa kanala... Biker Baja, Milanius. Šta da jedem, zato, zato sam ih poslao. Snimaju znači kanal, to je snimaju kanal, snimaju klipove za kanal Šta da jedem, jedu stvari. Ovaj klip je na neki način o hrani, tako da mislim da su savršeni gosti za ovaj klip. To mi inače jedno pitanje, koja je tvoja omiljena stvar koju si pojao? Ne sam da kažem. Pišite u komentarima. Znači, za ovaj klip će nam trebati jedna kesica čipsa i mi treba da pogodimo koliko ima komadića čipsa u ovoj kesici. Ja mislim da će biti ovo jako zanimljivo. Ja mislim da će ovo biti jako dugo. Ok, znači, pravila igre su, uzeo sam 3 čipsa, tako da će prva runda biti nas trojica, lupimo neki broj koliko ima čipseva u kesici. Ko bude najbliži tom broju, jede sav čips koji smo izbrojali i ide u finale. Ostaje ova dvojica koja nisu bila najbliža broju, broje ponovo čips iz druge kesice. Ko bude bliži broju, jede čips iz činije i ide u finale s ovim prvim koji je pobedio. I u finalu dvojica broje, to je lupe broj, broje, ko bude najbliži, biće puno brojanja u ovom kliku. Brate, ja mislim da će biti mega komplikovano. Brate, znači, ja pojedem jednu ovu kesu čipsa, nije mi do života, znači, ko budem, treba da pojedem dve. Biće hard. U suštini, ko pobeđuje, on ostaje, to jest on jede, a ko gubi, on ostaje gladan. To je poenta challenge-a. Znam da se ja lepo najveće ti kažem. Ja li on? Okej, vreme je za brojanje, ali prvo brojevi. Koliko ovde ima komadića čipsa Milane? Koliko je ovo grama pre svega? 40 grama. Znači ovo neku matematiku tu. 40 grama, ajde ja ću da kažem 80 komada čipsa. Ja sam teo da kažem 89. Ja sam teo da kažem 100. 100? Da. Ali sad mi je malo 100 previše, tako da ću kažem... Ne, brate, već si rekao, gotovo, ne? Dobro, ajde. Evo ćemo stavimo na foliju, prosto na 100 i onda ćemo liku bacimo ili kako dati. I možemo jednu činiju da stavimo i onda iz... Ma ne, samo stavimo prosto na 100, verujem. O, bože, kako su se... Inače, mrvice se toga računaju, sve manje od... Da, ovde, ako ima 40, brate, pucam i glavu. Ja mislim da sam pobedio, pričao sam sigurno da sam pobedio, ajde. Nikola ima 35, ono, 1, 2, 3... E, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 23, 24, 25, 26, 27, polako, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Ovo reći ne da računam. 59. Ajde kažemo 60. Ja sam htio da kažem 60, da su mi rekli da ne mogu da menjam, tako da je. Bio bi tačan. Da, mislim da sam ja pobedio, to je ono što je najvažnije. Milane, jedi. Pobeda. Milane. I, naravno, pobedi. Idi za kamere i jedi. Ja imam više time vremena sa Conom, tako da ekstra. Ok, to je nastavili smo samo ti i ja. I kesto čipsa. Ok, ja kapiram da će imati opet negde oko 60, ali da budemo baš precizni. Koliko? 64. Ja kapiram šta god njih dvojica da izaberu da su već izgubili. 60... Pazi, ako ja sad kažem, čekaj, stani. 67. Dobro. Što znači ako bude manje od 67, ti ispadio, ako bude više od 64, ja sam pobedio. Da. Mislim da sam pobedio. Ne znam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 27, 23, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41. A, upravo sam od 20. 43. 44, 45, 46, realno, mislim, 47, 48, 49, Sone, brate, izgubio se svoje 50, igre. 50, 51, 50, nismo rekli da se ne brojem rovice. 53, 54, 55. A, kao što sam rekao, Sone izgubio svoje igri. Sone ostaje gladan. Ok, dobro, došli u veliko finale, ja sam vaš sudija. Sa nama su... On je naš poraženi sudija. Okay, sa nama su sa leve strane Milan, sa kanala Šta da jedem. On je znači u prvoj rundi pobedio. I si bio baš blizu kao? Bio sam toliko blizu, ja sam rekao koliko 80, a bili 850. Bio sam mega blizu. on je bio baš blizu, tako da je on, da kažem, neki favorit. Dobro, da, drugo je on već znao koliko otprilike dočekuje, tako da i nije baš... A ja sam znao ali sam izgubio, tako da ono. Ja sam sudio, ali ja ne brojim, mrazim me iskreno, tako da ti... A ja mislim da bi ti kao sudija treba da budeš onaj koji će brojati. Ja ću biti lik koji navija dok ti brojiš i za oboli su navijani, kao... To je prvo recite kao brojeve, ajde. Dobro, ajde ovdje. Ajde će biti oko 60, prvo. Ja kažem, bit će 57. 50! 50! Okrugno! Biće više 100%. Bukom da će brojati mrvice i biće više 50. Ne brojanje mrvice. Hoćeš ja da brojim? Ajde. 1, 2, 3, 4... Dramatična muzika. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, lagani zoom. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, opa. 32, 33, 34, 35, ovdje smo najviše pokradili. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, ovo sve možemo stavimo kao 2, evo to, 46, 47, 47 komada. Yes! Koliko je rekao? 50. Pa rekao si 57. Ja sam 57. Aha, okej. Okay. Znači, tako da, pobednik, kao daj ti ruke kao ono za boxman, znaš. I pobednik je... Efekat aplauza. Okej, okay, to je to, možeš da jedeš. To je to, znači to je bio ovaj klip, to je bilo ovo takmičenje. Ja sam treće mesto, on je drugo mesto i on je prvo mesto, bio je najbliži. Nadam se da vam se svidio ovaj video, ako jeste, lajkujte ga, pišite mi u komentarima neke slične izazove koje bih mogao ovakve da radim. Eventualno da pozovem njih, ali ako je baš neko takmičenje u pitanju, neću njih sigurno. Mi uvek pobeđujemo. Da. Biće link njihovog kanala dole u opisu, subscribe-ujte se na njih, a i na mene ako ste novi na kanalu. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu sutra i pozdrav!